Ah, grazie, eccola. Ti si mi dà questa ricetta, mi ti dash. Sì. Bravo. Oh, smiley neki. Da se ti duha. Duha. A ti si mi dà la cvetić. I sad svi imamo po nešto. Baš lepo. Na svetski dan dece, naravno da ćemo nešto još da radimo što ima veze sa decom i da pokažemo. Prošli put nam je već bila Tanja zajedno sa našom Ivom iz IKEA i pokazali su nam one lepe stvari za bebe, a sada sledi nastavak. Odnosno, devojke, što mene najviše zanima, jeste kada su deca ovako mala. Kako si ti zoveš? Lazare. Lazare, hoćeš ustati, ne želimo kako si veliki. Možemo da vidimo? Oh, kako je velik, vidite vi. E sada, koliko sutra... To se desi vrlo brzo, deca rastu kao iz vode, dete bude ovoliko. Hoćeš da ustaneš? Kako se ti zoveš? Lola. Lola, bude veliko lago, pa onda još dalje raste. A valja nam sada krevet menjati onda iz godine u godinu, što nije baš ni isplativo, ni jeftino, je li tako? Tako je. Ali? Ali zato vi trebate doći kod nas. Mi uvek imamo neko rešenje za vas. Pa pošto imamo puno, pričali smo prošli put o komodici za presvlačanje koje se pretvara u stočić, stvari za pisanje, učenje i vežbanje. Tako moramo reći još da imamo i nameštaj koji je u IKEA jako pogodan i po, da kažem, poželjan u suštini kada su deca u pitanju, jer su to stvari, kažem, komadi nameštaja koji su više namenski i dugotrajni. Dobro. Zato će Tanja sada preuzeti i da objasni apsolutno sve što je vezano za dečicu. E, hajde, konkretno krevet. E, ja ću vam pokažem ovaj krevet. On je kao predviđen za decu od 3 godine, pa nadalje, kad već pređu iz kreveta. Sad će Iva da mi pomogne. Ovo impuls ključ ključ dobijate uz krevet, ako ne morate ga držati u torbi stalno. Kako se on jako jednostavno premešta. Ivo, samo imaš 2 šafa. Evo, ok, da odšrafiš. Znači, ovdje recimo sad može da spava moj sin koji ima 2 godine. Da, on u stvari može, ako može sa njim da ga uspavaš, znači može da... U toj fazi. Jeste, naravno, da. Dobro. Jer deca vole da budu malo učuškanije, da budu malo da se osete kao u krevecu. On se jako jednostavno samo razvuče. Da držim? Naravno. Okej. Da, da, da. Jeste. Da. Super, ali kratak dušek. Imamo svaki godin i novi dušek. Imamo rešenje za dušek. Sad dolazimo od tog detalja. Kako si mislila da u IKEA zaista ne postoji rešenje čak i za to? Mi smo apsolutno sve mislili. O svemu. A dodatak, vidit će njih. Pa mudri smo mi za sve imamo rešenje. Jer to nam doskoči da ne date sve opasnice. Nema šance. Inače, sve to zgodno. Da, da, jesu, baš jesu. Da, dušici su kao i sve ostalo u IKEA skroz netoksični. Znači, tako da su od prirodnih materijala. Navlake se skidaju, peru se, tako da su trajni. On se razvlači od 130 do 2 metra, tako da već dok... Aha, ako sad može do 2 metra? Da, znači on je sad 130, 165 i može do 2 metra. Samo se produži? Da, tako da već kad budu odrasli momak, devojka, mogu da spavaju. Inače, svi su testirani na preko 100 kg, tako da može da izdrži i odraslu osobu. O, zgodno. Znači, može da predstavi u dečiju mrežu. Samo da raširite. Sad ću da izvuču postavljanje koje sjajno ide uz njega. Mislim da ćete se oduševiti, da vidite zaista kakav je efekt kad se sve to složi. Ajde. Na manji noći na ključu ovaj 2. Ajde, prvo su zgodna. Mi tađe rekao da je 2 metra, mogu da se umali bi da znači, za ovo ne treba, sad, možda će to zvučiti, možda i ne beštako lepo, ali nije potrebna uvek muška ruka. Znači, dovoljno i mi same možemo, znači, da se snađemo i bez njih. Vrlo su zgodni i praktični, tako da... Znači, samo fanfro i... To je gotovo. I to već dobijate, tako da ništa ne morate u napred. Dobro, Iva, ne moraš sve da kažeš. Ja uvek možu i što može i što ne može. Pa dobro, ali sad, da kažem, zgodno, ako nisu baš uvek tu, Tanja, izvini, molim te. Pa kažem da je odlično, pa ste nije da će se sjajno... Ja imam i za jorgan, imam ono celo. Sad ću ja i jorgan da navučem i jastušnicu, da to sve izgleda sjajno, kao da smo kod kuće, dok vas dve razgledate, da kažem, ostatak nameštaja koji imam u povodi. I treba mi jastučić. Evo ga. Deci mi, pošto ljudi obično brinu posteljinama, jesu li materijali sasvim okej što se tiče dece. Znaš da roditelji imaju uglavnom one malo, da kažem, su osetljivije nekad deca. Pa sad one razne alergije i čuda. Da li mogu da brinu? Naši materijali su svi pamučeni. Znači, i to su iskontrolisali, znači organskog pamuka. A ova ima liocel u sebi, koji su prirodni materijal na bazi celuloze. Tako da je za dete skroz zdravo, prirodno, tako da... Bezbedno, bezbedno, što je najbolje. Mnogo je lepo na dođi. Bezbedno, da. Moram reći. Na glavu još bolje. Da, pa čak i ovako. Da, da, da. Kad se pipne.
Tu sam se priča i priča na toj posljednji ispričala, da ti kažem. Divno, divno. E sada, ja moram da obratim pažnju i na ormar, pošto vidim da ste odavde vadili, da opet ima neke zgodne ovde fiokice, svašta nešto simpatično. Ovo mi je umiljeni ormar, što je stuva sistem, umiljeni. Stuva je sistem koji je skroz modularan. Dobro. Mi preporučujem da budu pričvršćeni za zid i dobijate one slatke elemente koji se pričvršćuju za zid. Modularan je tako da dete kako raste, menjate znači i ormar. Najpre prvo mogu da budu dve šipkice za te manje stvari ili police, a za kasnije kako dete raste, onda ubacuješ. Znači, ubaciš fioku, policu, kako detetu treba, tako raste i ormar. Naravno, njega može još jedan element da ide. I gore. Gore, da, od 64, tako da on raste i u visinu, a naravno kasnije mogu da se samo promene vrata u neku napred crnu tablu koja može se piše kredom, što je jako praktično za stariju djecu. Kada budu stariju, onda im dosadno da budu jedna boja. Da, samo se promeni front i skroz je drugi garderobar. Dobro, a ovo ovde? A ova slatka klupa, ona služi za... igračke. Deco, šta sve ovdje ima? I ja. Šta ste donali? Baby shark tu, baby shark tu. Znate to? No, to sva da je po cijel dan sam opela baby shark tu, dobro. A inače ova klupa može da se koristi kao stolčić dok su deca mala, da se samo stavi stolica ili mamut. Aha, čekaj, kako, kako? Sad ćemo da pokažemo. Lola, samo ću pozajmiti stolicu na sekundu. Ovdje ispod je kljenje. Da, znači tako da dok su mali mogu da koristi kao stolčić. Slatko. Učiči da sedeš, a? Dođe, želiš, izvoli. Bravo. Taman tu možda da čuju kancelariju. A ovde mogu da čuju posteljinu kad porastu, ako više ne budu imali igračke ili tako neke sitenice. Naravno, isto se frontovi samo menjaju. Tako da je odlično za odlaganje. Kao što vidite, oni sad koriste razne te neke boje i šare. Ono što želim da kažem jeste da sve boje koje imamo u ponudi za našu aktivne mališane su netoksične i vrlo su prirodne, pa čak i ove, da kažem, vodene boje i flomasteri. Tako da je ovo sjajna stvar za decu. Ja imam i ćerku koja stalno stavlja zatvarač usta i IKEA je u tome vodila računa. On ima te male slatke rupice koje ako proguta dete, neće da mu se ništa desi ili će moći da nastavi da diše dok... Dok se ne izvadi. Da ne daj Bože. Da ne daj Bože, naravno, da. Ja moram da ispričam jednu slatku priču, znači svima za oči, za naše igračke. Oči? Za oči, znači one su vezene, nisu kao kod svih ostalih da su plastične. Dobro. Već su vezene oči. To se pre 20. godina desilo da na nekoj prezentaciji slučajno otpadne oko. Tada je IKEA povukla sve, apsolutno sve igračke iz robnih kuća zbog bezbednosti. Jer su se zabrinuli da neko dete može da proguta. I nama se često na odelenju dešava da idu deca i da tako drže kao slonića koji je... Tako imate slatke, tužne oči. Prosto želite da ga zagrlite. Prosto, jeste, znači, on je kao... Ima prosto i neko takmičenje koliko sam čula, sad ne znam detalje toga. Sad ću vam ja reći, kod nas počinje takmičenje, odnosno u toku je takmičenje, da kažem, u crtanju, koje, znači, učestvuju, da kažem, sva deca do 12 godina. Da kažem, takmičenje se zove Mašta može svašta i deca crtaju svoju igračku iz snova. 15 najboljih crteža mi ćemo poslati na takmičenje ili da kažem svetsko takmičenje koje je IKEA organizovala. Od toga ćemo izabrati 6 najboljih i tih 6 će zaista postati prave dečije igračkice. U vašoj prodaji? Tako je. I sve te igračkice, one se zovu Sagoskat i sve prodate igračkice, odnosno sav prihod od tih igračkica koje se prodaju, idu u dobrotvorne svrhe za drugu decu. A to je baš lepo, to je pomoć decu. Bravo! To su šatice neke. Ja što se lepo da pogledajte, da smo dobro pričali. Nešto se lepo desilo. Sreće vam dan, dece. To je za mene. Hvala. Pogledajte. Hvala.